Epidemija koronavirusa donela nam je nova pravila života i rada. U tim izmenjenim uslovima rade i pozorišta. Nova 77. pozorišna sezona u Pirotu počela je pripremama nove predstave koje su u toku. Imajući u vidu da su i glumci željni igranja, a publika željna susreta sa teatrom, Narodno pozorište Pirot svoj publici poklanja dve predstave. Za glumi se Ostani i dete postani i Hasanaginica, koje će se igrati u Pirotskoj tvrđavi. Ja mislim da je toj predstavi mesto tamo baš ove gde igramo na tvrđavi, videli ste to stvarno jedan poseban doživljaj i koristimo i svaku priliku da odigramo tamo i eto sa time ćemo početi ovu našu sezonu igranje u Gradiću i nešto bi toliko koliko mi želimo da se tamo pojavimo, nego i dosta naših vernih posetioca, ljubitelja pozorište, dolazili su i pitaju kad će biti, tako da evo da ispunimo njima tu želju. Mogu da kažem da su karte besplatne, ali su ograničen broj, tako da ko je zainteresovan može da dođe da podigne ovde kod nas u prostorijama. Malo da povežemo te dve predstave, jednu za decu, jednu za odrasle, i ova predstava gde će baš onako razigrana, ima posebno doživljaj kad je napolju, tako da ćemo igrati i za decu, pa ko voli sa bakama, dekama, neka doće. U toku su i pripreme nove predstave Kako smo spremali gospođu ministarku, koju rediteljski potpisuje Spasoje Ž. Milovanović. Ukoliko sve bude kako treba, nova premijera očekuje nas sredinom oktobra. Maltene kao da i nije korona, mi moramo se držimo tog nekog plana i programa, drugo što stvarno i željni smo i rada. Tako smo krenuli sa rad na novom predstavom, probe su intenzivno već u toku, već smo se išli u salu, tako se već radi na samoj sceni. Pošto se radi na novi predstavi, malo je logičnije i zgodnije da te neke situacije izbegnemo, znači mi ne igramo Romeo i Juliju, igramo jednu komediju i naravno reditelj ima tu obavezu da malo vodi računa da i glumci gde je to moguće, da nisu toliko u bliskom kontaktu, tako da sa te strane mislim neće biti problema, neće biti problema ni sa publikom, nije to toliko strašno, dođite sa maskama, sednite, može tu do stotine da sednu u našoj sali, mi smo napravili te rasporede, pa kad počnemo igrali vidjet ćete da to uopšte nije neki problem, jer kako god da traje ova korona, mi morat ćemo da polako da se navikavamo i na te neke drugačije izazove. Igranje Hasanaginice u prostoru tvrđave u srednjem i gornjem gradu otvorilo je nova vrata i dalo neke nove ideje o mogućnostima formiranja scene na otvorenom. Ja bih volio da tamo postoji neka stalna scena, pogotovo kad je lepo. Vidjet ćemo, u toku su pregovori i znam da se radi na uređenju još, uređenju ovog prostora sa dodatnim sadržajima i mislim da će tu negde da sagledaju nas. Kad to kažem, ne je bilo loše da imamo tamo te neke tehničke uslove, znači neka mala bina, nešto osvetljenje, da mi non stop ne vučemo sve ovo, jer sad kad igramo Hasanaginicu, mi to selimo kombijem, kamionima, tu tehniku i sve ostalo što nam tamo sleduje. Dečija predstava igra se u četvrtak u 17 sati u parku Podno Momčilovog grada, dok je Hasanaginica na repertoaru u petak 18. septembra od 19.30. Publika je u obavezi da nosi zaštitne maske, kažu iz Narodnog pozorišta Pirot.